Košarkaši Pirota zabeležili su i petu pobedu u ovoj sezoni, pošto su savladali u hali K ekipu Radnički 1950 iz Kragujevca sa 74-61. U prvom poluvremenu vodila se velika borba, ekipe su se smenjivali u vođstvu, a gosti su na odmor otišli sa prednošću od 37-35. Naši košarkaši susret su prelomili u trećoj četvrtini, koji su rešili u svoju korist 23-9 i potom mirno priveli susret kraju. Najbolji u našem timu bio je Pavle Stepanović. Postigao je 17 poena uz indeks uspešnosti 30. Đonić je postigao 13, a Stanković 11 poena. U gostujućem timu najefikasniji sa 17 poena bio i Grutinović. Treba istaći da je susretu prisustvovao i selektor reprezentacije Srbije Svetislav Kari Pešić. Čini nam se da nije video pravo izdanje ni jednog ni drugog tima. Mali broj poena na kraju nije plod dobre igre u odbrani, već više grešaka na obe strane. Bez obzira na sve to, zaslužena pobjeda Pirota 74-61. Nismo ispoštovali dogovor iz slačionice, to je nešto, na nešto liči naš dogovor u prvih 20 minuta kasnije. Možda smo mladi neiskusni, možda smo i kao i stručni štab neiskusni, tako da eto, Pirot je napravio tih 23-9. Nismo mogli da branimo njihove najbolje igrače, najopasnije, što smo u prvom poluvremenu uspeli da odbranimo broj 4 i broj 7. Tako da na kraju krajeva služila nam ova utakmica, možda da pogledamo tu treću četvrtinu, da imamo gde smo grešili, da nam služi za dalje, ali opet, kao što si rekao, sami imamo dosta mladi igrače, teško je očekivati neke tehničko-taktičke detalje protiv ovakvog dobrog rivala. Da možemo bolje, možemo. Čestitke ekipi Radničko koja je ušla u otvoren borbu, da kažem, otvoren okršaj, hrabro. Mi smo puno grešili u prvom poluvremenu, čak i previše. Ja sam delimično rekao igračima neka svoje viđenja, morat ćemo puno toga da promenimo. Promenjena nam je i atmosfera, na ovakav način mi ne možemo da igramo. Drugo poluvreme je to na neki način prepeglalo, ostaće rezultat, ali moramo ozbiljno da zasučemo rukave. Nije bilo kako treba. Narednog vikenda košarkaši Pirota opet igraju na svom terenu protiv ekipe Žitko Basketa.